Novosadsko proleće još od ranih 90. godina okuplja Novosađane i podiže svest o zaštiti životne sredine i prirode. Ova manifestacija tako iz godine u godinu postaje prepoznatljivi simbol Novog Sada. Moram da kažem da je to divan utisak jer smo uticali kao organizacija i kao manifestacija u saradnji i sa gradom i sa mnogim ustanovama, javnim preduzećima, pa i samim Spensom koji je dugi niz godina eto, domaćin ove manifestacije, da je sve to bilo nekako stalno u ekspanziji, znači stalno smo rasli. Krenuli smo sa 6 izlagača kao prva i mnogo toga smo uradili svih tih godina. Mnoge neke stvari koje su vezane za životnu sredinu smo pokrenuli i negde smo uticali da se i deklaracija Novi Sad ka ekološkom gradu donese. Pomogli smo i neposredno učestvovali oko stvaranja ekofonda, onog zelenog koji smo imali. Manifestacija je iznedrila i čuvene sajmove hortikulture u Srbiji poput Cvetne pijace i svoju takozvanu mlađu sestru Novosadsku jesen. Pored rasadništva i cvećarstva, vremenom program dobija i edukativni karakter. Pa mislim da jako lepo predstavlja Novi Sad i Vojvodinu. Jako je lepo što ima tako dugu tradiciju. Pa lepo je, obožavam, tu blizu stanujem, pa uvek posećujem. Sve najlepše, mnogo lepo. Više od 70.000 posetilaca i stotine izlagača dokaz su da se naklonost Novosađana prema hortikulturi i ekologiji povećava. Značaj Novosadskog proleća prepoznale su brojne organizacije i mediji. U znak zahvalnosti na ovonedeljnoj cvetnoj pijaci, pokret Gorana uručio im je jedinstvena priznanja.